ko je Srbin iz srpskoga roda i od srpske krvi i kolena, a ne došao u boj na Kosovo, od ruke mu ništa ne rodilo. Rujno vino, ni pšenica bela, ne imao poljskog beričeta, ni u domu od srca poroda, rđom kapo dok mu je kolena. Oproštaj zloje, tu njega nema, nešto te stvarno veliko sprema. Osveta bit će poslednja žetva naša, poslednja žetva, poslednja puna čaša, poslednja borba, poslednja pesma naša, poslednji crni zor.